Crveno. Na radost, na sreću i na lovu. Sve je samo lova, ljubav me ne zanima. Rekao si da je ljubav zapravo lova. Pa jeste. Zamisli sad voliš nekog, nemate dinara. I šta ćeš? Moraš da nađeš valera da te financira i da to već ljubav. Znači imaš par, imaš sve. Došao si malo pre sa buketom, a koverta? I koverta je bila to. Pa to. Da, koverta. Kako bez Da ne bude koverta? kod tebe koverta? Znaš kako? Ja, kad prođe 5-6 mjeseci od mog rođendana, ja budem na nuli. Dok svima vratimo neke koverte silne, ali upisujem, znaš, upisujem koliko dao. Da. Ona mi dala 5.000 sve dobro. Nema tu. Nema laži, nema prava. Samo sam na lažnjaku, hvala. A Milane, ja se sećam, nosila si skoro majicu neku sa zvezdom, sad si ispomorirala. Da. Ja sam Ali primetila. odavno sam to stavio, ali sam se plašio. Čega? Onda će me boleti, ja ne volim kad me boli. I boli malo na početku, a posle kad opustiš telo, tako lako, ovo je samo klizi. Samo bi reći, kako si to učio za zvezdu, začin zvezdu? Zato što sam ja zvezda, pošalim se, nije nego, ja oduvek imam ja ovdje, vidiš. Aha. Oduvek sam volao zvezdica, tako to, a inače ovo je moja mali posvećena. I njoj sam donio te 3 koje sam odabrao i ona je donala ovo. Tako da sam na njegu trebao ovo raditi. Dobro, evo... Ne mi lepo stoji. Da. Kao bombon. I nije napadna neka, Kao da da? si rođen. Kad se u mraku se ne vidi, to mi krivo. Morat ću da pobedim. Kakva ti je saradnja sa Dalilom? Evo, to me zanima. To nemam ja saradnju sa Dalilom, ja sam samo bio... Vodili ste emisiju, mislim... Da, ja sam bio Kako gost. sarađujete kao kolega? Da, to je odlično. Mislim, ja sa svakim mogu da sarađujem i da sedim i preko puta svakog, ja se nalazim. Spuštam se i dižem na svački nivo. Da. Ali da li sad podigao ili spustio? Ja i Dalila smo bili domaćini njene emisije, ja sam bio gost voditelj i zvali su nas specifičnih gostiju i ujedno to je bio moj oproštaj od realitija. Posljednji put da ja radim uopšte sa reality učesnicima koji su do sada, vidiš što ne znači da neću u buduće raditi, ja sam novinar mogu da im ja hoću, tako. Ali mnogi su protumačili to kao evo ga najavljuje talk show, a radim sa drugarom, međutim moj talk show kreće u septembru. Dalila je najavila, studio će se raditi preko 2 mjeseca, mnogo je skup studio, to je meni najbitnije. Ostalo, kad se pojavim, ja meni gosti ne trebaju, da tako? Ja ću da izdominiram u studiju, to je to. Za početak, vidjet ću posle ako bude neko treba da dođe. Milana, u Ne tom bude sve opinka. Aleksandra ima pesmu Nož u leđu. Stvarno? Da, na novom albumu. To sam ja pisao. Eto, reci nam, ko je tebi zabio nož u leđu na estradi? Na estradi niko, ne daj Bože, pa bolje da se ne igraju. Na estradi niko. Mogu da pokuše, pa znaš kako, meni svako ko je pokušao da podmetne nogu, lomio je vrat za ćoška. Tako da nema tu šta, da se ja ne plašim nikoga, mene da mi se plaše noge. Ali zato ćutim, ja ćutim, ne diram nikoga nisam prvi nikad dirao. Ali bolje da ćutim. Pa kad si vidio da mene neko ispliva u novinama? Gde sme? Pa niko nije mislio. Pa ne sme, pa šta? Milane, kada si poslednji put zaplakao? Kada sam poslednji put, sve da budem iskren, danas. Zbog? Zbog mame. A nemojte me sad, ovo je lep događaj, nešto mi se danas služao desilo, ovo ću da zaboravim to. Da, uglavnom, imam neki problema Večeras ste sa danas ti majkom. nešto svi posebno emotivni, svi biste danas plakali. Pa ne znam, Šta je to danas? šta je, kako se to zove, onaj... Retrogradni Da, je Merkur. džavo, ovan, Merkur, ne znam, takav sam. Ali bitno da mi frizura lepa, mi se sviđa moja nova frizura. Kako si ti inače, trebalo je ona operacija srca da bude, ne znam da li se to desilo? Nije. Otišao sam na pregled i posle mesec dana su rezultati bili mnogo bolji i pronašli su da imam problem sa želucem. Pa sam onda želudac prvo opravio, kako se kaže narodski, i sad pijem lekove pa ćemo vidjeti u septembru, ako bude bilo potrebe radit ćemo tu ablaciju, za sad nećemo. A Milani, ne znam jesi ispratio Milanine nastupe po klubovima. Pa ja sam radi bolje nego neke pevačice koje su godinama tu. Pa šta, svako ima pravo da se bori za parče. Ko ima bolju muzičku karijeru, ona ili ti? Ona svakako. Ja sam iz Hira snimio 5 pesama i još ću 5 ako budem hteo. Kao mali sam hteo da budem pevač, sad tako mi došlo i hoću. A duet ti i Miljana? Ne, stvarno ne bi ni sa kim snimao više duet, ja samo sa zvezdama najveći snimam duet, to je Stoja za početak, pa ćemo sad vidjeti. Volio bi s Mladenovićem. Jel bi se obnažio u spotu sa Mladenovićem? Ja sam ovako polu-uvek, ali s Mladenovićem bi sve. Ovako malo Bi sve, eksplicitnije. bi sve. Reci mi, da li si nekad kupovao stvari u seksi shopu? Ne. Ali kao novinar sam išao da tražim jednu priču za jednu starletu koja je kupovala. Me zanimalo šta, pa sam došao kao da kupim, pa sam ispitivao to zrkoču i sve mi odala, naravno. Šta su kupovao? Pa lisice i onaj prut, ne bić. I čmena ja sam naučio na prut, ja sam malo ne znam.
Mene su pruto. Kad smo kod malog mesta, ideš u Mitrovicu? Kako ne, idem i sutra. Sutra idem i vratim se na more, rekao ste nemaju da se tjeka. Javljaš na moru. Uživam. Uživam. Taj deo sam ostvario, uvijek sam želeo da imam tamo nešto da bude. I sad sam to ostvario. Znači kupio si tamo nešto. Pa jer sam kupio, sam dobio, vidjet ćemo. Da li se Čekam da Saša zaljubio? Vitković progovori. Sa kim provodiš vreme na moru? Imam prijatelje tu godišnje, sam radio kao konobar. U Budvi ostali su sve ti moji poznati prijatelji. I tako da sa njima se družim, zato su već ljudi u brakovima, družim se, dosta prijatelji tamo. I ovako malo se čvaleriš. Kad ćeš se zaljubiti? Nikada. Što? Da. Neću to da, i kad budem neću to priznati. Iskoriste novu. Pa ljubav ne može da se odredi. Šteluje. Šali se, možda sam već zaljubljena, ne znam, znaš. Što bi rekla Dragana Đurić, ljubav je sirotinska zanimacija. Pa jeste, realno. Najgore da se pojede nešto popije, malo se poigrate i kući, tako, kakva ljubav, ne?